Dobro jutro, vredni radni polo, pošteni narodni Balkana. Dobro jutro, svinja. Da, dobro jutro, svinja. Dobro jutro, svinja. Dobro jutro svima. Filip Đukić, Stefan Milošević, Panda. Javljaju se s jedne fantastične lokacije jednog... Dječuje, baba, sine! Fantastičnog festivala koji, evo, traje već 29 godina i manifestacije koja se zove Drinska regata. Filipe, pogledaj ovo more ljudi pored ove reke. Pogledao sam, ovo je izvrsna regata Kristi. Ja sam preoduševljen, ali nažalost... Šta? Dođo smo. Vide smo. I odo smo. Ćao! Brzo smo se teleportovali. Ma šta je to sitnica ovako? Gde smo bili? Na regati? Regati Kristi i prečicom do Zlatibora ni sat vremena. Oko Debelog brda, 47 sati, ovako ovom našom prečicom, ni sat vremena. Šta da vam kažem, dobri ljudi, došli smo... Dino Dvornik Park, šalim se, Dino Park. Fičo, kaži Dino. Dvornik. Dvornik. Došli... Udahnuli. I možda izdahnuli. Vidjet ćemo, izdahnut ćemo sigurno. Dragi prijatelji, jedan od predloga kako da provedete vreme, kako da provedete letnji raspust, kako da provedete ove tople letnje dane. Ako... Dalje na Zlatiboru, ako krenete na more, pa da. S porodicom, s dečicom, svratite ovde malo, obiđete ovaj Dino Park ili ti park iz doba Jure, samo ovde niko nikog ne juri. Iz doba Jure, brate. Iz doba Jure, tako da, sad ćete da vidite šta ovaj park sve nudi i šta svi mada ovde, tako kolega. Ajde da napravimo neko takmičenje, ko će više dinosaurusa da prepozna? Jedan je... Eno ga T-Rex, 1-0 za mene. Ulazimo unutra da vam pokažemo kako ovo predivno izgleda, posle ćete čuti neku kratku priču sa našom sagovornicom. Da, šta ste imali ovde? Jeste, razmenit ćemo koju toplu reč na ovom toplom danu, ovom toplom betonu. Ne sekirajte se ništa, bit će ovo jedno fenomenalno iskustvo. Ostanite uz red, ostanite uz nas. Dinosaurusi su vakcinisani. Dinosaurusi su spas. No sekirajte.
Dobro jutro, dobar dan, vredni radni pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Ćao iz Dino Parka, ali sada ćete saznati pravu istinu. Nalazimo se na Zlatiboru i kada se šetate i prolazite ovako i razgledate i dišete ovaj predivan vazduh lekoviti, vi vidite Dino Park, vidite jednog dinosaurusa, piše s jedne strane Dino, s druge strane je Park. Ali Dino Park je sve i mnogo više od Dino Parka. To smo saznali kada smo upoznali našu drugaricu, prijateljicu, PR menadžerku, humanitarca, ma više će vam ona reći. Dobro večer, dobar dan, dobro jutro, sa nama je Slavica Marić. Molim te da sve ono što smo malo pre pričali sada ponovimo i pokažemo ljudima, mislim, nemoguće, da, definitivno. Ja ne znam odakle da počnemo. Ajde prvo da predstavimo šta od ovih sadržaja i stvari koje ljudi mogu da rade ovde u Dino Parku, osim da gledaju dinosauruse, slikaju se s njima. Se prostiri, da. Šta se ima, šta mogu da krenemo odatle lagano, pa ćemo u one dublje teme. Pre svega, veliko hvala što ste nas posetili. Nama je zadovoljstvo da ugostimo ovako vedru ekipu, jer mi smo jedna porodična i dečija priča gde je uvek potrebno što više osmeha i pozitivne energije. Mi smo na nivou dece. Ja sam mislio će kaže normalni podmo da ispravim. Da. Dobrodošli u naš park, upravo tako lepo ste rekli. Kada se pomisli Dino Park, ljudi pomisli samo dinosauruse, ali nije. To je samo vrata koje treba otvoriti i zaviriti u ovo carstvo koje se prostire na 5,5 hektara. 18 replika dinosaurusa koji se pokreću i spuštaju zvuk. Malo pre ste videli da to zaista izgleda onako istinski pravo da čovek može da doživi, da je da se nalazi kada je vlada doba krede i jure. Takođe, 20 sportsko-avanturističkih sadržaja. Imamo avantura park za decu i za odrasle, zip line, veštačku stenu, airsoft, slobodan pad, vožnja kvadova, šah, golf, tubing, takođe stoni tenis, arkadne igre, 12D bioskop. Imamo dva ugostiteljska objekta, kapacitet za oba ugostiteljska objekta je oko 300 mesta i to bude malo, verujte, u parku. Za 6 godina na postojanja ove firme nas je postojalo oko 1200 ljudi. Pardon, nije 1200, nego 1.200.000 posetilaca je bilo u Dino Parku. Od toga možemo slobodno reći preko 100.000 dece u đačkim ekskurzijama, organizovanim đačkim ekskurzijama. Nama je posebno čast i zadovoljstvo što eto deca biraju u Dino Park, porodice u vremenu kakvom živimo. Mi se trudimo da daleko od gradske vrevi buke, ako smo samo na 400 metara od samog centra Zlatibora, sačuvali smo pravu prirodu, sačuvali borovu šumu, sačuvali jedan pravi porodični ugođaj. I zato nam je zaista posebna čast i privilegija kada danas, eto, svi živimo neki modern način života. Šta je sad to moderno danas? Treba naći definiciju, jel te, šta je moderno. Mislim da je očuvanje porodice nešto da će uvek biti moderno i popularno, a mi težimo upravo tamo. U gradu jurimo, ovde nas jure, mislim, park iz doba jure. Iz modernog smo se vratili definitivno u park iz doba jure. Uzmi vazduh, fantastičan tok, misli, svaka čast, impozantno. Znači, da sam na diktatu, boga mi bio bi ovo kec. Draga naša prijateljice, znači ovo je fantastično, mi ćemo snimiti jedan deo, nećemo sve naravno i da pokazujemo ljudima, poenta je da dođu da vide ove lepote i da se igraju, da uživaju. Ja mislim da ovde kad uđeš ne možeš da izađeš bez jednu 3 sata, 4, dok sve ne obiđeš, dok sve ne uradiš šta te interesuje. Pored svega toga, što je ajde tog zabavnog karaktera, vi se bavite i raznoraznim pametnim stvarima, humanitarnim stvarima, imamo i neke književne večeri ovde, imamo i taj humanitarni rad, to ćeš nam pričati, ove kutije, onako jedna jaka poruka, pa bih volio eto da ponovimo i tu priču, i kampanja da svako dete poseti Dino Park, ajde to, pa opet ima i posle toga još. Here we go. Hvala veliko što ste eto spomenuli tu temu i mislim kada smo i mi razmišljali o tome da li medijski pričati o humanitarnom radu ili ne, malo pa ste rekli sjajnu rečenicu, to je da upravo treba kao apel i poziv svima, mislim, mi smo generalno svi dobri ljudi, uvek je potrebno neko da pokrene ideju, mi smo tu da pokrenemo ideju, sam park kao park ne možemo mi raditi milion akcija i pomagati, mi smo prvo u finansijskoj mogućnosti, ali tu su naši posetilci koje bih stavila na prvo mesto, zatim naši poslovni partneri i saradnici koji se odazivaju našim humanitarnim akcijama. I verite da niko od naših posetilaca nije apsolutno imun. Svaka kutija ima neku simboliku. Jedna od naših, da kažemo, glavna kutija je centralna kutija, a zaista tako jeste da se ne okreće glava, ali svako od nas može biti ta potencijalna kutija. Svačija slika može da se nađe na toj kutiji jednog dana i verujte da ljudi nisu imuni i da mi kao jedan, da kažemo, ozbiljan dečji brend smatramo da imamo i ozbiljnu klijentelu koja ne okrene glavu, već upravo od novčanice od 10 dinara, pa eto sa mnogo više nula se
se nađe tu. Zahvaljujući njima i zahvaljujući našim poslovnim partnerima i saradnicima, to su hotelijeri, ugosti, ljudi uglavnom sveta turizma i naravno uz podršku i lokalne samouprave i turističke organizacije Zlatibor, mi smo do sada donirali preko 10 bolnica u Srbiji, da eto, da nekog ne izostavim, Tiršova, Institut za majku, Institut za decu u Kraljevu, Zdravstveni centar Studenica, Užička bolnica, bolnica u Novom Pazaru, takođe veliki broj sirotišta, ali institucija koje se bave sa decom sa ometenom u razvoju. Kada smo razmišljali o tome na koji način da mi tu pomognemo, uvek je najbolje otići i porazgovarati ljudima koji rade u tim ustanovama i dobiti jasnu informaciju. Verite da nema male pomoći i da nema malih donacija. Zadnja ustanova koju smo obišli, to je sirotište Deče SOS selo u Sremskoj Kamenici pre nekih mesec dana i tamo upoznali sjajnu decu, ali to naša kampanja se nastavlja ponovo od septembra meseca, tako da apsolutno nema. Mi smo imali tu, zaista tu čast i privilegiju da ne poznajemo ljude kojima smo pomagali, da nismo nikad imali uživo kontakt, ali kad vi dobijete potvrdnu informaciju i poruku da je sve prošlo kako treba i da ste dobar čovek, moraćemo da počnemo da se bavimo takvim stvarima da bismo to iskusili i osetili. Ajde da pričamo o nečemu što će od septembra biti aktuelno i što će se dešavati. To je kako? Znanjem do trona sa roditeljima do Zlatibora, je li tako? Ja sam pogrešio nešto? Ne, baš tako. I da li su tu uključene sve zemlje bivše Jugoslavije, je li tako? Upravo tako. I kako je do toga došlo, možeš i to da ispričaš? Evo ovako, mi smo došli na ideju, uvek volimo da kažemo da je Dino park zabavni, ali je edukativni dečji park. Hteli smo da predstavimo ne samo park, već ceo Zlatiborski okrug, da predstavimo sve atrakcije i sve naše poslovne partneri i saradnike. Došli na ideju da napravimo jedan kviz i u saradnji sa gradskim i opštinskim upravama i turističkim organizacijama gradova i opština. Do sada smo obišli 16, bio to Herceg Novi, Budva, Trebinje, Čačak, Beograd, Novi Sad, Subotica, da sad nekog ne izostavim. Bilo je tu 16 gradova koje smo obišli i od septembra nastavljamo s tom kampanjom. Svi mogu da nam se jave kako to funkcioniše na centralnim gradskim trgovima. Okupimo decu, uglavnom sto uzrasta od prvog do četvrtog razreda. Svaki grad ima od 200 pa naviše nagrada prema broju stanovnika i ono što je jako bitno istaći jeste da je vrednost vaučera otprilike oko pola miliona po svakom gradu, ne u novcu, nego eto u vikendima na Zlatiboru, koridoru hotel Zlatibor, hotel sa 5 zvezdica, gondola, naš poslovni partner, turistička organizacija. Znači, zaista želimo pošaljemo deci poruku da znanje nije ispalo iz mode i da će znanje uvek biti u modi, da se znanjem i zarađuje danas, ne samo nekim drugim stvarima. Ma ja sam i dalje u ovoj tok misli mene, ja ne mogu da verujem da ne, znači svaka čast. Stvarno, na svemu jednostavno jedna jako inspirativna priča, jako interesantna priča. Doći ćemo i do tebe. Da li bi svoje guske ovako, razumeš da je pravi da. E, kad ste spomenuli guske, moram da kažem, naš mini baby zoo vrt, jedna omiljena lokacija naših najmlađih. Imamo preko 20 životinja, na dvije lokacije imamo mini zoo vrt, baby zoo vrt i naravno neizostavno ovo jezerce gde se nalazi galeb koji naravno pokupi svu moguću pažnju, ali tu su i guske i patke koje su tako primame osmeh. Znači ima pataka, nema od pataka. Ergela sa konjima, tako? Jeste, Dino Ergela konja, imamo lipicanere, prelepe bele konje, ljudi zaista i deca vole da jašu konji, porodice dolaze na porodično jahanje, tako da i za mlađi i za stariji uzrast. Ja ne znam šta nema. Strava, pa ne, ja mislim da ćete morati ovo da pogledate 2-3 puta kada budemo objavili na YouTube-u ili da premotavate na TV, evo, jer Slavica izuzetno brzo priča, ja pola nisam pohvatao, tako da ću kod kuće da to odradim. Majke, svaka čast, ja ne bih i dalje sam u tome. Nevjerovatno, isto kao malo prije. Da, to je nevjerovatno. Ali mi ćemo se družiti od septembra, eto, u nekim vašim emisijama, kad smo tu raspoloženi da darujemo vaše gledaoce, također tim porodičnim vikendima na Zlatiboru, jednodnevnim izletima, što da ne. Hvala vama, najljepše što ste vi nas posetili i što ste, eto, našli vremena da put iz Sardinske regate, jel te, za Beograd, svratite u ovo dečje carstvo i da i vama bude lepo i prijatno. Tako je izgleda, trebalo da se desi. Hvala tebi što si nas iluminirala. Vi ćete imati priliku da vidite prelepe kadrove, opet kažem, ne sve, vidjet ćete samo deo sadržaja, deo onoga što ovde, naravno. Hektara ni ne može da se otkrije tako lako. Dođeš, staviš kamp, kućicu i lagano, jedno 5, 6, 7, 8 dana. Biće i toga.
i to imam u planu. To je, ja sam malo pre teo da ti kažem, kao ja kad jedem ponekad, pa mi kažu, gde ti stanem, brate? Ali dobro, ovde ima stvarno puno prostora. Da, možete i da prošetate, možete i da udahnete svež vazduh, možete da se dobro provedete i da se zabavite, bukvalno, ceo dan. Eto. Jel imamo još nešto što treba pomenemo, što je bitno, što smo... Tižene večeri za klince. Nismo to rekli. Eto, od septembra meseca kreće i zapravo četvrto po redu književno veče, međunarodno književno veče, učestvuju deca iz cijele bivše Jugoslavije. Temu biramo prema, da kažem, okolnostima i dešavanjima, ne samo u Srbiji, nego u svetu. Prošli put je bila, zar je važno kolika je tatina plata, da li verujete, od oko 2000 radova, 1500 radova nam je svima onako natrala suza na oči. Kad čujete šta deca pišu i koliko ima talentovane deci, onda mi nikada ne možemo da nagradimo petoro, nego to bude 25 dece. A posebna je čast kada deca iz gradova bivše Jugoslave dođu na to ovde, jedno divno međunarodno veče, kada krene defila od Dino parka do kulturnog centra sa zastavama bivše Jugoslavije. I to je posebna energija što se deca danas, znate, bavi umetnošću, pisanjem. Svaka čast. Udahni, panda, vazduh. Ja znam zašto ona ovako brzo priča i uopšte ne zadiše, zato što je vazduh fenomenalan. Da. Mi smo navikli znači, mozak se nahranio kiselnikom. Normalno. Dođo smo, vide smo. Udahnu smo. Izdahnu smo. Volimo vas, ostanite uz nas. Tebi mnogo hvala. Hvala vam najljepše.